za kriminal specijalka. Da god pođem, frku dižem, plen za plenom samo nižem. Od igračke bit će plačka. Ruke u vis! Sledi pljačka. Ako neko ima nešto protiv, neka se upati za uši, neka igra. Malo budalo! Nisam mislila to što nisam rekla. Rekla sam to što nisam mislila, mislim. Obustavi gest! Tako mi stotinu noša, odavno nisam ulavila ovako bogat plen. Sad ću sve lijepo da pohvalim. A nemoj dirati moje igračke. E baš neću da te poslušam. A kriminalko, pa imaj milosti, ove igračke su namijenjene deci. Kako deca? Baš mene briga za decu. Ja mrzim decu. Ali deca su tako mala i dobra, a ti si tako velika. I također si dobra, pa kad si već dobra, učini dobro delo. Učini dobro delo i daj igračke meni. Ja sam mala i dobija. Za klapi vilcu, idem protezu na čuljuš. Ispini ušina, čuj protezu, za klapi vilcu. Ispini ušina, ja mrzim igračke, mrzim ih iz dna duše. Onda meni uopšte ne trebaju. Igračke su za besnu blisku. Ja to nije trebalo da kažem, to je poslala Tanja. Te ovo nije trebalo da kažem, jo. Za besnu, šta? Za besnu blisku. Dobro ste čuli. Šta će besne glisti moje igračke? Kako šta će joj? Ona ih jede. Nije trebalo da kažem što ga... Nije trebalo da kažem što ga nije trebalo da kažem. Gdje? Pa kako ih jede? Dobro, kad sam već počela, mogu da završim misao. Stavi u usta, pa i žvaće, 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 i na kraju probu. Pa to je najbolja vez koju sam ja ikad čuo. Krivi Alku, dozvoli da ti baje iz kraja pomogne pri pakovanju. Da! Četiri ruke, papi, brže nego tri. Pa fujke, da ti sada mi okreneš lijeđa. Djeco, maco, igračke su moji neprijatelji. Ako ih oniš njim vlade, zašto ćeš njim cmoki? Više pakuj, manje muma ženski. GPS!
GPRS. Šta je GPRS? A to ti je glavni potkazivački satelit. Kruži iznad zemlje i locira. Ako ja sam budala nalazi na mom motoru. Pa vi mislite da na Global Position System u srpskom poznati kao GPS? A jo, nemoj sad čas jezika. Jes ga vidio ili nisi? No. Aj, oj, sigurno mi ostao kod kući. Zovite taksi, odmah se vraćam. Halo, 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 taksi služba, mi smo opljačkari. Pošaljite hitno jedno vozilo. Kako to mislite? Halo? Kako to mislite vi ste taksi? Pa taksi nam je potreban. I... Halo, pa dobro, neću da se denem, ali molim vas, pošaljite hitno jedno vozilo. Dobro, evo, sačekat ću. Halo, dispečer, sto ovom grobova, 300 mu čuda i to mi je slično. Koliko ja da čekam? Halo? Pa ja ovdje meni spustio slušalicu. Vi ste za sve krivi, gospođice Jeco. Trebalo je da odrastete juče, a ne to da ostavite za danas. Jeco, neće da odrastete danas, ni juče mi se odrasti. Otko ti znaš? Pa ja ću sve znaš, da li Jeco voli? Halo, halo, mi smo opljačkani. Molim vas, pošaljite hitno jedno vozilo. Kako to mislite, vi ste hitna pomoć, a ne policija? Pa hitna pomoć mi je potrebna. Čekaj, ja sam savršeno zdrav, ali znate, moj šešir je ugrožen. Jo, pa ja sam dobio pravu hitnu pomoć. Ne, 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 nisam želeo da se našalim sa vama. Halo, ja, pa opet mi spuštaju slušalicu. Ti ćeš jeći da kajem, treba da obraš. Pa ti ne umeš u taksi službu da pozoveš. Ućuti već jednom barbiko jedna. Ma ja sam mudro što se svađam sa plastičnom igračkom. Halo, s kim imam čas? Taksi služba! Očaran sam! Pošaljite hitno jedno vozilo u Peršinovu ulicu broj 3. Znate, mi strašno žurimo! Motor je tu negde na 10 metara. Pa da je na 10 metara, videli bismo ga. Pa ne vidimo ga jer je negde dole. He, da malo prije si govorio da je negde gore. Ja, ti je, će malo sud dok ne odrasti, bolje ti je. Dole je, tako mi pokazuje satelit. Taj flagac lista ne valja. Ja, ti će da mi kažeš. Gospodine Furkija, da vas pitam, jeste vi završili osnovnu školu? Pa naravno sam završio OŠ. Znam rukovat velje svoji. Dobro, samo proveravam. Evo. Če se to radi reda? Evo, ide do. Ma šta ti znaš? Pa koliko ja vidim... On putuje čitavo vreme kroz kanalizaciju. Pa zato nikako da ga uhvatimo. Ko to piški? Jo, prosula je mreku po ekranu! A nisam namerno. Katastrofa! GPS je regno! Jo! Pa to nika veća bit će nesrećna! Tolike igračke zaboravljene! I to sve zahvaljujući jednoj devojčici koja nije htjela da odraste! Pa zami ja, stati, ja samo hoću svoje igračke! Pa nisam ja kiva, nemojte da se dejete na meni! Ne radi! Jo! Pa više nikada neću vidjeti moj šeš! Motor! Ništa se ne čuje. Pa kako da se čuje kad samo blebećete? Ma kao blebeće? Ja sigurno da blebećem. Ti ne blebećeš, ti bebećeš. Sina! Evo, opet se čuje. Aha, ovo nije moj, ovo je uliča mojih prede. Pazi, zvuk dopire iz onog pravca. Sigurno. 100%. Ma frke.